Gospodin Aleksa, najpre hvala što ste odmah reagovali profesionalno. Ja sam razgovarao i sa Bojanom Pešićem. On je rekao da će razgovarati sa vama i da ćete odavde ići kod njega. Ja sam pročitao prigovor jednog od stanara. On pred ostalog smatra da je i Grand City, vaša firma, donekle, ajde tako kažem, da li krivac ili ni ne rešava problem. Vi ja smo malo čas razgovarali ono što sam čuo bez granula. Evo prilike da o svemu govorite. Najprej odgovorite ovom vašem, našem sugrađaju stanaru. Ovako, za ovaj problem konkretno sad, znači, situacija je sledeća. Gospodin, upoznati smo i mi sa problemom, kao i on isto. Znači, u vezi tih instalacija, mi kad smo preuzimali ne samo njihovu zgradu, nego sve ostale zgrade, gledamo da vodimo pedantno, tačno, izveštaje oko elektroinstalacija, gromobranske instalacije, hidranta, PP aparate, znači to smo počeli polako da uređujemo. E sad, nalazimo na baš mnogo problema, kao što jedan od, upravo što je gospodin napisao, problem gde nije na zajedničkom delu, nego na posebnom delu, znači između vlasnika stanova je problem što je naveo u dopisu samom. Tako da pokušavamo da rešimo taj problem i bit će rešeno, znači samo vreme treba da vidimo ko snosi troškove, šta treba stambena zajednica da snosi, a šta treba poseban deo, odnosno vlasnik stana da snosi. E, upravo je to moje pitanje. Šta je do vas, šta su vaše obaveze, a šta su obaveze stanara? Pa naše obaveze... Vi ste pomenuli svetlo, gromobran... Tako je, zajednički delovi, hodnik, krov, pomenuto zgrada nema lift, ali uglavnom, znači, održavanje zajedničkih delova, krova, hodnika, ulaznih vrata, znači ono što je zajednički deo, a ne treba mi da ulazimo u posebne delo. Jer u ovom slučaju je privatni deo. Privatan deo, tako je. I to je malo teže da rešimo, jer kad pozoveš vlasnika, on kaže nije on to radio, jer a to su problemi koji već godinama unazad traju. To je problem sigurno 10 godina unazad. I onda mora kad dođemo tu, mora da rešimo. Ta ista zgrada je imala problema sa nasrećnicom iznad ulaza, gde nam je inspektor građevinski naložio da rešimo tu lamperiju, da saniramo, i to smo sanirali zbog opasnosti prolaznika, ljudi i tako dalje. Posle taj problem, sad, upravo sad nameravamo taj problem drugi da rešimo, što je gospodin pisao, i bit će rešen, samo da vidimo šta je na rešavanju stambene zajednice kao pravno lice, a šta je na rešavanju fizičko lica, odnosno vlasnika stana. I bit će, nadam se, u roku od 10-15 dana bit će taj problem rešen. Pretpostavljam da kada treba nešto da se plati, to je naša navika, stanari obično reaguju i očekuju da neko drugi to uradi. Tako je, tu se suočavamo baš sa dosta problemima oko vezi plaćenja. Nekako stanarima se čini sve da je skup. Nismo mi krivi, nisu stanari krivi, možda sama situacija u državi je malo klimava, radno mesto, od neko zapošljen, neko nije zapošljen, i onda kad dođe račun da treba se plati, kad čovjek treba da stavi ruku u džep, da izvadi, onda tu nastaje problematika. I onda mora budemo obazrivi oko takvih radova, jer firma ko dođe da sanira taj problem, ispostavit će fakturu. Oni znaju vas. Tako je, oni nas znaju i oni nas terete kao stambenu zajednicu. I terete, mogu slobodno da kažem, i moje ime stavljam to, da to što radimo profesionalno to i gledamo da budemo uvijek tačni. Čak ako neka zgrada nema u trenutku dovoljno sredstava, da ta firma koja odradi da rešimo problem, pa da se čeka pa na više rata da se plati sve to. Znači pokušavamo maksimalno da ublažimo koliko može da se ublaži taj trošak. Ako treba da po posebnom delu, odnosno po stanu, da se izdvoji 10.000, neka bude u 5 meseca po 2.000. I onda tu da ublažim. Ali ima neke firme koje neće da funkcionišu na takav način. Materijal poskupljuje non stop, hoće radnu snaga, minimalac je poskupio, porezi na državu i tako dalje. Znači, neko hoće, neko neće. Mi maksimalno se trudimo da ublažimo sve to. A kako rešavate ove naplate? Svetlo i ostale? Naplate, znači, preko tekućeg fonda. Znači, mi kao firma svakog meseca izdajemo račun stambenoj zajednici,
gde stoji profesionalni upravnik, tekući fond, investicioni fond. Znači, to je tekući investicioni fond ide po formuli grada Pirota, odnosno opštine Dimitrovgrad, grada Niša, svako ima svoju definiciju, znači formula, uzima se prosek plate puta starost zgrade, da li zgrada ima sa liftom, bez lift, i se izračuna koliko je minimum po kvadratu. Da, moje pitanje je da li se duguje to i da li imate i, to, i taj problem? Pa duguje se. Duguje se, ali kaže mi kao firma možda zbog toga imamo i malo veći uspjeh od ostalih, jer jednostavno gledamo da izbalansiramo sve. Kad dođe vreme za naplatu i ako u taj mjesec je imalo radove na investicijom ulaganju, a zgrada nema dovoljno sredstva, mi kao agencija koja naplaćuje upravnik i čišćenje, mi sa čekamo da bi mogla da se namiri, da taj isti majstor ili ta ista firma sljedeći put dođu u istu zgradu i funkcionišu lepo. Malo pre kad smo u uvodu razgovarali, rekli ste mi da ima mnogo zatečenih, nasleđenih problema. Tako je. I mislim da je i ovaj jedan od takvih problema koji su godinama čekali da neko reši. I ima problema koji tičemo i po 10-20 godina, obično, ajde, instalacija je jedan od takvih, ali obično sa krovovima sad u zadnje vreme to je baš veliki problem. Sama konstrukcija ne valja, mislim ne valja. Vreme je prošlo, mora da se menja, kao što je... Drugačiji način gradnje. Tako je, drugačije, materijali drugačiji, sam materijal je dosta skuplji sad. Znači, tu je dosta veliki problem imamo, ali borimo se s tim, pa ćemo da vidimo. Ja se nadam, i pozitivno uvijek razmišljam da za svaki problem ima rješenje. I nadamo se da ćemo rešiti to, ali vremena treba za sve. Vaša firma, agencija Grand City, se već afirmisala. Afirmisala se kvalitetnim radom, imaju ljudi poverenja u vas, držite dosta prostora. Koliko pokrivate ovdje u Pirotu i kako reaguju ostale vaše kolege koji također rade ovdje u Pirotu? Jer Pirot, što se svih tih problema tiče, incidentan grad. Otvoreno mi kažete. Pa jeste, svi kolege, sad malo da ne zvučimo prepotentno, ali imamo slučajevi gdje nas kontaktiraju firme iz Niša i iz Beograda. Iz kog razloga? Veći gradovi imaju naplatu infostan, što im olakšava mnogo toga. Šta to znači? Upravnik stambene zajednice, on nema nikakvu obavezu. On ima obavezu, ima istu obavezu kao i mi ovamo da se stara o stambenoj zajednici, ali nema obavezu deljenja računa. Deljenje računa radi infostan ili ništan, kako se već u Nišu zove. Da, da. I oni vrše naplatu. A profesionalni upravnik sa firmom njegovom daje samo fakturu na kraju mjeseca. E sad, kod nas je sasvim drugačije i oni prosto ne mogu to da... Mi nemamo Pirot sam. Nema. Nema ni Pirot, ni Dimitrovgrad, ni Bela Palanka, ni Babušnica. Nema to. E onda, mi na našim računima, znači radimo knjigovodstvene usluge, radimo deljenje računa, radimo... Vaši ljudi fizički, tako, ili poštom deli to? Fizički delimo. I to ne naplaćujem. Niš, to je lako provjerljivo. Niš ima stavku, mislim da oko 150 dinara za deljenje računa. I knjigovodstvene usluge, kod nas to ne. Na našim računima se deli sve to, mi radimo knjiženje, izvodi kod nas stižu, mi rasknjižujemo, mi sređujemo račune, mi delimo račune. Znači, celokupnu, jedan veliki krug smo napravili, čak imamo ekipu za hitne intervencije, da može nešto brzinski da odreagujemo, da rešimo. To je vaša ekipa ili imate sa nekim? Ne, vaša ekipa. Moja, tako je. Pa moram da vas pitam, koliko ljudi imate u firmi? Pa oko 20 je, da kažem, neki prosek, u zavisnosti od sezonskih radova. Sad kad dođe lepo vreme, mi održavamo i zelenilo ispred dvorišta. Kad dođe, sad više nema toliko snega, zimus, ali čišćenje snega, imamo mašine za čišćenje snega. Znači, radimo da to kažem, zovu nas da vide kako je to sve moguće da se organizuje. Bravo. I imamo jedan problem mi, ne samo Dimitrovgrad, više veći problem nego Pirot, sa radnicima. Ljudi beže mnogo, ne može teško da nađeš kvalitetnog i upornog radnika. A na sve to, kad dodaš, ima situacija takva da u zgradama ima dosta ljudi nervozno.
da li se neko iznenadilo na posao, da li je neko... Da. I onda to, tu nervozu prenose na nas, prenose na čistačice, prenose na ljude ko dođe da sredi nešto, on mu je kriv za sve. I onda i tu ne lazimo na problem, da ljudi posle neće da dolaze u tu zgradu više. Neće da radi. Neće da radi, jer ne osjećaju se udobno. On za te iste pare će ide negde privatnu kuću da završi, da uzme te pare i da fakturiše. A kažite mi, ranije su postojali institucije, kućni saveti, pa on ide od stana do stana, naplaćuje i tako dalje. To više ne postoji formiranjem ovoga ili... Ne postoji, znači sad taj račun, svaka stambena zajednica ima tekući račun u banci otvoreno i njima dolazi kao svaki račun i MTS-a distribucije dolazi u sanduče, oni uzimaju, na našim računima čak sad smo uveli od prošle godine nekad, ne znam koji mesec bila, QR kod da može da učitaju, plate, na računu stambene zajednice, svaka stambena zajednica poseban tekući račun, sve, i onda od stambene zajednice se naplaćuje ka trećim licima. Kada ste počeli vi da radite? 2017. krajem 2017. 2018. E sad jedno tehničko pitanje. Pirot ima dosta zgrada. Kad ste se pojavili, očigledno ovakvim radom ne reklamiram vas, ali znam kakav ste čovjek, bivši sportista. Dakle, kako se ljudi odlučuju, hoće za ove, neće za ove, ili vide kvalitet, koliko ima agencija koje pokrivaju Pirot, recimo? Pa ima tri od četiri agencije koje pokrivaju Pirotski okrug, kažem. Ali... Okrug? U Pirotskom okrugu, da. Dobro. Smatram i Dimitrovac i... Da, ja sam mislio samo Pirot, ali dovoljno, dobro. Da, znači to je mali broj. Mali broj, ali... Kad smo počeli smo sa jednom, dve zgrade, vrlo brzo smo dobili posao. Vrlo brzo smo dobili posao, ali možda je razlog za to što kad smo organizovali ja i moja supruga firmu, kad smo je osnovali, cilj nam je bilo da svakom čovjeku priđemo i porazgovaramo otvoreno sa kakvim problemima najlazi i kad ima neki problem, da ga ne rešavamo burno, da ne bude ponovo naše, da ne bude mnogo vulgaran, nego da se čujemo pa da se vidimo, pa ako treba kafu da popijemo i da vidimo kako da rešimo problem. Jer problem koji stoji 10 godina neće valjda neko da očekuje da se reši za jedan dan. Tako. Znači vremena treba i za to. Tako da tu imamo, da kažem, ja komunikaciju sa ljudima imam u ovo sve okruženje koje u današnje vreme napetost i tako dalje, pokušavam i 90% uspevamo da bude to sve. Ako je 100% neki kvantum broja stambenih zgrada, koji procenat je već vaš? Pa, daj da kažem 50%. Bravo. 50%, ali kažem, bit će tu... U Pirotu? Pa u Pirotu. Jer Pirot ipak već, a od drugo je... Tako je, ostale... Tamo ima malo zgrade. Su malo zgrade, tako je, to nije tu... za razliku od Pirot je udaran ovamo, tako da 50%, ali mi sad čak, evo, najdan su nam zvali iz zgrade, ajde ni imenom sve, ali može se proveri, nismo hteli da preuzmem. Iz kog razloga? Mene su lično zvali. Ne treba čovjek da bude alčav, da uzima, tako je. Ako posao ne završi kako treba. Tako je. Znači, stopirali smo zgrade. Od maja meseca do septembra ne uzimamo, iz jednog razloga, počinju da se otvaraju građevinski radovi, počinju, mora da rešimo sve ono što smo planirali, e onda u zimskom periodu dolaze na razgovor i onda može se uzeti. Reci mi za kraj, saradnja sa, ajde ovde je gradska uprava i sa opštinskim upravama, generalno, i sa posebnim akcentom na Pirot jer je ipak najveći. Bojan Pešić je odmah rekao da će razgovarati sa vama, što mi je bilo pozitivno. Imamo lepu saradnju, čak mnogo puta, da kažem, i oni nama izađu u susret i mi njimi izađemo, brzinski rešimo, odazovemo se pozivu, pokušamo da rešimo taj problem, ali za možda bude bolje, to je sigurno, ali ne treba da kukamo, jer znam kad smo krenuli, kakav je bio početak, pa za razliku od te 4 godine sad, ima pomaka. Ima pomaka,
ali mislim da zajednički još više, čak grad Pirot je sad od ove godine, da ne mogu da kažem na našu inicijativu, zajedničku inicijativu, smo rešili dva puta, tri puta godišnje da napravimo sa gradom Pirotom sastanak, da znaju koji problemi imamo. Bravo. Gde, kako bi mogli i oni da se uključe, jer i treba da pomogne. Jednostavno, zgrade su u takvom stanju da mora grad da pomogne, da li sufinansiranjem, da li nečim drugim, ali mora, da li nekom rešenju za neki parking, za nešto, znači mora da zajednički rešavamo ti problemi. Ali neka ovo bude za početak. Mi stojimo na raspolaganju za svaku informaciju, bit će vam potrebna, pratit ćemo u hodu sve aktivnosti, život u zgradama i ono što vi radite, jer smo na istom zadatku. Naravno, da ljudima bude bolje. Da bude bolje i da pomognemo svakome, sve što je do nas, konkretno do mene, tu sam uvek, svaki problem smo za da ga rešimo, da li na teži ili na lakši način, tu smo da ga rešimo. Za 20 minuta si Dimitrov došao ovde, hvala ti mnogo. Hvala tebi. Svako dobro.